Zbog čega je nakon samo 2 sata od prijema povodom sretenja na kojem je predsednik bio zajedno sa premijerom u predsedništvu, on ipak odlučio da se kandiduje? Razgovaramo sa članom predsedništva Srpske napredne stranke, Nebojšom Stefanovićem. Gospodine Stefanoviću, ste vi razgovarali sa premijerom? Šta je njegova reakcija na ovu kandidaturu? Dobro večer. Razgovarao sam danas sa premijerom, naravno i sinoć. Mogu da vam kažem pre svega da je sve ovo bilo iznenađenje za, čini mi se, obične ljude, građane Srbije, pa čini mi se i za nas, ali je to uslovilo i današnju ogromnu podršku Aleksandru Vučiću i mi smo danas imali jednu situaciju da se dogodio nam politički tsunami podrške, ako tako mogu da se izrazim, da su ispred naših odbora ljudi stali u redovima da dođu da podrže Aleksandra Vučića i osjećajući nekako da se sve okreće protiv njega, da pokušavaju da ga ugroze, da ga sruše, i to traje danima kroz različiti i dosovske kandidati i sve ostalo. I ovaj poslednji potez čini mi se da je učvrstio članstvo Srpske napredne stranke da stane u svog predsednika. Mi smo danas imali situaciju da je, čini mi se, možda samo u jednom odboru da nije bila takva situacija, i to ne u članstvu nego u funkcionerima tog odbora, ali 185 odbora je stalo u svog predsednika. U Beogradu je bilo, mi smo do malo pre održavali sednice, jutros sednicu gradskog odbora, gde su svih 17 predsednika izjasnilo, čitav gradski odbor i danas svih 17 opštinskih odbora i svih 350 mesnih odbora pojedinačno. To je ogroman broj ljudi koji podržava Aleksandra Vučića, i to je nešto što poručuju građani Srbije, rekao bih, a to je da je politika mnogo više od matematike, da u politici morate da imate podršku naroda, da morate da imate njihovo poverenje i da ljudi hoće da glasaju za one koji im nude borbu za njihovu budućnost, za bolju budućnost, za reforme, i zbog toga ne mogu da glasaju za one koji im ne nude ništa, dakle ili im nude povratak u prošlost, ili im ne nude dovoljno snažnu borbu, ili im nude povratak u lopovske godine kakve su bile nekadašnji režimi. Dakle, zbog toga ne mogu da glasaju ni za Jeremića, ni za Jankovića. Teško mi to da kažem, i zbog toga ne podržavaju ni da naš kandidat bude Tomislav Nikolić. A šta kaže premijer Vučić? Da li je on spreman da pregovara na taj način sa predsednikom u smislu trgovine pozicijama da bi dobio njegovu podršku? Pa poznajem Aleksandra Vučića 20 godina. I ono što mogu da vam kažem, uvek je ljudima nudio, ako tako mogu da kažem, nudio, ili kada je razgovarao sa njima, bio vrlo otvoren, davao više nego što svi oni imaju potrebu ili čak, ako to mogu da kažem, zaslužuju. I tako je razgovarao i sa Velimirom Ilićem, pa onda kada je počeo da napada njegovu članove, njegove porodice, bilo jasno da tih razgovora više nema. Aleksandar Vučić je Tomislavu Nikoliću dao jednu vrlo korektnu ponudu i preko toga neće ići, jer Vučić nije trgovac. On se ne bavi trgovinom u politici. To mogu da kažu svi koji ga poznaju, i mnogo manje nego ja. Vučić neće da trguje, hoće da razgovara, i to je politika koju vodi Aleksandar Vučić. Nešto što je dobro za Srbiju. E, to je suština. Dakle, nikakve trgovine mu ne padaju na pamet. Ponudio je nešto što je vrlo korektno, preko toga ništa. Kada savjetnica predsednika Stanislava Pak kaže da bi sve drugo, osim dogovora, bilo loše po Srbiju i po Vučića, kako vi to razumete, da li kao predsednik? Pa uopšte se ne bavim tim, ne razmišljam o tome. Ono što mogu da vam kažem, da građani Srbije apsolutno stoje uz predsednika Vučića, stoji čitavo članstvo Srpske napredne stranke, ljudi koji iskreno žele nešto dobro za Srbiju, jer znaju koliko se Vučić bori i trudi. Ja vidim da on je danas sa kancelarom, austrijskim kancelarom Kernom, dakle, on je nastavio svoje aktivnosti kao premijer, ali naravno neće, mislim da se neće oglašavati ovih dana, pošto i njemu ne pada lako svakako, on se neće oglašavati ovih dana, da kažem, kao predsednik Srpske napredne stranke, ali naravno nastaviće da radi u interesu građana Srbije. Da li će, pošto je sutra će se održava sednica glavnog odbora Srpske napredne stranke, bila je spekulacija da premijer neće, odnosno lider SNS-a neće predsedavati, ko bi u tom slučaju bio na to mesto? Pa razgovarali smo o tome, dakle, pošto, kažem, ovo nije nešto uobičajeno i nije nešto što je njemu sa radošću došlo, već sa mukom u takvom razmišljenju, ali ja sam mu rekao da ogroman broj članova glavnog odbora, naš glavni odbor ima preko 600 članova. Mi ćemo sutra održati u Sava centru 17.30 sednicu našeg glavnog odbora, i mi ćemo na toj sednici glavnog odbora izabrati našeg kandidata za predsednika Srbije. Iz raspoloženja članova, mogu da vam kažem, da to može bude samo Aleksandar Vučić. A ko će predsedavati? Upravo to hoću da vam kažem. I rekao sam mu, bez obzira što znam da mu nije do sednica i da mu nije do
takve vrste stranačke politike. Rekao sam mu da ti ljudi očekuju njegovo prisustvo tamo, zamolio ga da dođe, zato što verujem da i on mora da čuje ono što oni hoće da mu kažu, jer to je zaista ogromna podrška ljudi i naravno mi očekujemo da kandidat koga izaberemo da se obrati nam. A verujem i očekujem da će se i on pojaviti sutra, pa nek dođe u bilo koje vreme, mi ćemo ga čekati. Hvala vam, gospodine Stefanoviću.